Još samo malo. Vaše visosti. Da loš sam ja znam, al nije me sram, jer izazvali to ste vi. Marijane, tiho! Ja sam zločest, pa nek, vi zasluži ste sve, ja vam pravednost skroz vraćam dug. Molim te, slušaj! Mogu zadignut glas ili pak tražit spas, al tek jedno će izbor biti moj. Pa ja krećem u boj, tako čuvam mir svoj. Ja sam spreman, skroz spreman, skroz spreman, spreman na sve prepreke. Kapetane, jeste li sigurni da ćete moći? Zapravo mislim da neću, samo bih vas kočio. Ali kako ćete predvoditi napad? Neću, ona će. Moj je odgovor, ja sam vam već. Svoju dajem ja riješt koje za mora reć. Jeste spremni? Skroz spreman. Spremni. Skroz spremni. Spremni na sve prepreke. A ovdje si? Da, da, morao sam spratiti do kuhinje. Čuo sam da si prilično vješta s ovime. Bome jesam. Hoćemo moć mi to izvest. Mi zajedno možemo sve. Nek čuju vene. Što ljudi će braniti zemlju. Pod tvom žene. Da slobodno žive baš mi. Spasni su domi ljude sve. Ovaj narod je jak za naš cilj usta sva. Ja sam spreman. Skroz spremna. Skroz spremna. Prema na sve prepreke.